priča. Pa ćemo mi sada. Ne možemo ih... A kako se ona ošće? Kako se ona obhodila prema tome? Tako da me dobro, služa. Da, pa završila sam svoje izlaganje. Nemam nameru da se smićam tu. Ajde. Ajde. Drugačije ponaša sa njim, tako šta? Šta znači, nemo da bi ja ga snapije šista da ti ga dihaš. Ja sam bio pič koji iskrisirala, ajde, okej. Okay, ja ne mogu da bi neću. Ana, jedi govna, Ana, moj. Mićo, ja ajde, ostavi tamo i to je to. Pusti sam ja budala. I sam ja rasto u šašenci. Sam ja budala jebole pivu. Pusti je priče. Pa onda kriješ kod završi rečenicu. Šta kriješ? Šta znači to? Ekser i nemo da ja pričam, pa pričaj šta? Mićo, neće da priča kraj priče. Ali nisam budala jebole pivu. Ja da je branim, kao te ne branim, šta? Što ga trpa u govne, od toga branim. Ja već samo pričam o putovanjima, sprdnji i maštanja o zemljaci.